Pozdrav svima i dobrodošli nazad na kanal Spoznaje 369. Kao što znate, ovaj kanal se bavi vama. Radi se o spoznaji kao ključ svega, manje više. Šta god radite u životu, koja god je vaša promisao, koji god je vaš zadatak na ovoj planeti Zemlji, ono kako sam ja zaključila do sada kroz rad sa ljudima, kroz praksu, kroz dugogodišnje iskustvo i mogla bi da kažem nekako studiranje svega toga, shvatila sam da upoznati sebe je najviša promisao, ujedno da je to jedna od najtežih stvari, da većina nas misli da mi znamo ko jesmo, ali kad dođemo u određene situacije, mislim da je video pre ovoga Jungove maske isto gde objašnjava da sticam okolnosti ranije u ranom periodu mi jako nesvesno pokupimo neke obrazce i kreiramo neke maske koje u stvari nisu naše nego sticaju okolnosti u tom trenutku i nekada, nažalost, kroz ceo život možemo to da nosimo i uopšte toga da se ne oslobodimo. I do onog autentičnog ja, do one visoke božanske Božije promisli, jedne čistote, jedne najiskrenije promisli ljudstva u nama, retko ko nekako dospe. Kažem, imala sam dosta prilike da sam videla da su ljudi kroz svoj život činili neka dobra dela dok su bili nekako u kontroli. Međutim, kasnije, kada počnu da gube kontrolu, da li zbog bolesti ili nekih drugih stvari, se pretvore u neke sasvim druge osobe, odnosno, kažem, sve to što je potiskivano vremenom, odjednom krene da ispliva na površinu i vidimo sasvim druge ljude, da ne kažem kreature svega toga. Vidimo ljušture, vidimo maske, vidimo te danas nazvane tamne noći duše, vidimo senke, rad sa senkama, ukoliko ne radimo na vreme sa našim senkama i tako dalje. Tako da je kanal dobio naziv Spoznaja iz tog razloga, jer za mene to se svelo na kraju, ako bi mogla da kažem šta bi bilo najbitnije, zaista da se bavimo samo sobom i da spoznamo ko mi jesmo u svim tim situacijama. Današnja tema, prva današnja tema, pošto prvo da se izvinem što ću najvjerojatnije kasniti sa prevodom. Evo, postižem da snimim, tako da ću imati video da postavim na našem jeziku. Svi oni koji prate na engleskom ili bilo kom drugom jeziku, da vam se izvinem ako slučajno ovaj video ne bude imao prevod odmah. Čim prevodioc prevede, ja ću ga unazad dodati, znači na video. Znači, izvinjenje ako u trenutku kada gledate ovaj video on nema slučajno prevod na engleski ili bilo koji drugi jezik, to znači da ja uveliko kasnim, što je istina, ovo snimam sa ogromnim zakašnjenjem i prevodiocu treba vremena, znači do mene je, ja sam zbog nekih stvari jako puno kasnila ove zadnje 2 nedelje. Ali, opet kažem, pokušavam da održim taj jedan tempo u ponedeljak i četvrtak i da zaista budem na vreme maksimalno. To napravila sam tu jednu obavezu i za sad ide, ali ovo je prvi put sa zakašnjenjem. Tako da ako slučajno nema prevod sada, kada ga budete gledali, bit će odmah postavljen čim prevodioc uspe da prevede. Današnja tema je Saturn u odnosu na Jupiter. Opet kažem, ne može nikad tako generalno da se poredi i sama simbolika jedne planete i druge, ali sam odlučila da napravim te dve. Zašto? Zato što prvo ćemo malo dotaći Saturn u njegovoj simbolici, kao što smo ga već dosta puta dotakli, ako ništa drugo, bar sam budna, osjećam da sam dosta budna. Zadnjih par videa sam otprilike spavala na ovom videu. I Jupiter kao planeta beneficiary, koji je naš benefik. Koja je tu razlika? Kažem, opet ne može tako da se uporedi, ali kroz rad sa ljudima isto nekako ljudi znaju, sad opet neću da uopšte mi nije za cilj ovde da kažem od drugih astrologa ili kako im neko drugi objasni, znaju da pomešaju nekad neke pojmove i onda ja uglavnom šta radim, pogotovo u ovim mojim kratkim astrološkim videima, kada vidim neke naznake, recimo mislim da sam radila taj Merkur retrogradno, da je najveći akcent tu bio da se ljudi preplaše, da neće nigde da izađu iz kuće ako je Merkur retrogradno, zato što ne znam, može se da im krene naopako i kako da se oslobode toga. To znam da sam radila i radila sam etiku, što je jako bitno u astrologiji.
etiku duha i tako neke stvari, kažem, obično što neki drugi ljudi ne pokrivaju. Ovde sam izabrala pre neki dan, najvjerojatnije sticam neke okolnosti, izabrala sam Saturn odnosno na Jupiter, različiti su naravno u svojoj simbolici. I ne znam kako, najvjerojatnije ću se setiti toku razgovora zašto sam izabrala te dve planete da ih uporedim tako kako jesu. Zato što većina ljudi, evo sad dolazim na to, većina ljudi planetu Saturn smatra kao nešto teško, kao nekog bauka, kao nekog mučitelja, ako možemo sve te epitete da nadodamo, da prilepimo tek tako na planetu, onda bi to bilo to. On jeste, rekli smo, znači sama planeta ima simboliku jedne svoje određene težine. Ona nas je na jedan određeni način, opet kažem, ako možemo sve to da preslikamo, spustila ovde u materiju, zato što je Saturn najveći i najjači predstavnik same materije, čvrste materije. Da nije toga, mi ne bi mogli da osetimo materiju u tom njenom čvrstom obliku, bilo bi u nekoj drugoj formi. I isto tako smo rekli da na kraju Saturn, koliko god on i mi ga doživjeli, znači, ako gledamo ljude koji su dosta emotivni i kroz ekstremno emotivnu prizmu, recimo, šta se tu desi? Nekada se dese stvari u našem životu da mi jednostavno, ako imamo pojačanu tu emotivnu prizmu, one možda nisu toliko strašne u svom događaju, u svom dešavanju, šta god se desilo u svojoj jednoj terminologiji, ali pošto ako imamo predispoziciju da smo ekstremno emotivni, mi ćemo to da doživimo katastrofalno. Tako isto mislim da je došlo sa Saturnom, zato što Saturn predstavlja tu materiju, u dosta puta je predstavljen isto u toj simbolici te čuvene koze i, ne znam, palog anđela, tako da je sve za njega vezano, u stvari, za nešto što nas na jedan način sa te jedne strane vezuje ovde za materiju i vezuje nas za sve što je materijalno, zato što je on ogroman predstavnik tog materijalnog. Ali opet kažem, karmički program koji on nosi sa sobom i koji mi treba da odradimo u ovom životu, isto mora da se manifestuje, mora da prođe kroz materijalni proces, znači nadomeštanje karmičkog koncepta. Ja ne volim da kažem karmički dug, zato što mi to izgleda preteško. Kažem karmički disbalans ili karmički koncept, zato što je to samo koncept, to nije nauka, nije religija. Ja sam izabrala tu reč, tako osjećam najbolje da mogu da objasnim. Karmički koncept je najbolje, isto kažem, predstavljen kroz njega, jer on je zastupnik svega toga. I na kraju on jeste, da napravimo razliku između Saturna i Jupitera u ovom trenutku. Saturn je neko ko vas zna da nagradi. Sama reč nagraditi znači da ste vi to nečim zaslužili. Dok Jupiter, poslije ćemo pričati malo o Jupiteru, je nešto čisto ono što kažu u našem narodu, ima više sreće nego pameti. Znači, kada imate dobro aspektovanog Jupitera u jednom tom trenutku, to je jednostavno vaša sreća vama non stop dodeljena. Znači, za tu sreću od Jupitera, koji je benefik u ovom slučaju, Saturn se vodi kao malefična planeta. Znači, za Jupitera faktički vi ne trebate ništa da radite. On je tu kao, ne znam, svi smo mi igrali neke igre na sreću, svi mi imamo neku srećnu olovku kad idemo na ispit. Znači, on je ta propratna sreća, znači zagarantovana, zavisno od polja u kome se nalazi, zavisi od znaka u kome se nalazi i naravno zavisi od konjunkcija, aspekta ili bilo čega šta pravi u vašem natalnom horoskopu. Tako da je njegova simbolika Jupitera više data da vam tu ta sreća pripada. Opet kažem, desi se, jer ovo nije sve crno na belo, tu da imate Jupitera da će sad tu da vam cvetaju ruže i polje i tako dalje, jer ja sam videla tonu, nažalost, natalnih karti
sa jako dobro postavljenim Jupiterom, a da ljudi nisu uspeli da, kako god hoćete, aktiviraju, otključaju, dekodiraju, lansiraju svoje planete, izaberite reč koju god želite od svega toga, da one jednostavno, znači nije samo dovoljno da vi imate određene planete u određenom polju, bitni su ti aspekti, bitne su konjunkcije, bitno je tu mnogo što šta i to određuje da li ta planeta nekako, ne znam koja bi reč najbolje bila, se aktivira, da li ona zaživi. Znači moguće je da imate dobro postavljenu planetu, a da ona se nikada u materiji opet ne ispolji, znači da se to ne materializuje do kraja u celom toku. Tako da Jupiter je nekako više zagarantovana propratna sreća, dobar položaj zvezda, dobar vetar u leđa, otvorio vam se put kad kažu da li će vam se nešto desiti. Uglavnom može da se upotrebi reč da vam je taj put otvoren, da su vam zvezde u ovom trenutku naklonjene, da imate taj vetar u leđa, da imate predispozicije, da imate šanse. Znači, astrologija se svodi između ostalog na šansu, na verovatnoću između ostalog. Nešto poput vremenske prognoze, pa sad vi vidite kako ide to sa vremenskom prognozom, tako ide i sa vašim horoskopom, manje više. Znači, verovatnoća postoji kada se radi taj horoskop, kaže se, znači, ove godine, recimo, u bilo kom sektoru, postoji određena verovatnoća i ovde su ti planete naklonjene, ovde ti je otvoren put, ovde imaš podršku, ovde će ti biti fokus, na ovome treba da radiš i tako dalje. Dok, kažem, to ne znači jednostavno ja, pošto radim duhovni koncept, znači ne radim samo astrološki, ono strogo da gledamo te planete i da kažem ok, ovdje ti je Jupiter, tu ti je sreća ili ne znam tako crno na belo, jer sam videla, kažem, svu svoju praksu mogu da provučem kroz sve, kako bi rekla, i sve nivoje, i duhovni, i emotivni, fizički, mentalni. Tako isto kad radim astrologiju, znači ne fokusiram ono crno na belo, nego da zalepim tu, jednostavno ništa to ne mora da znači. I na kraju kad sam ja isto nadolazila na sve to, prvo i svoje natalne karte, kad kažem pa pobogu kako se ovo nije desilo, imalo je 99,9% šansu da se određene te planete aktiviraju u trenutku da se otvore i da se dese. Jednostavno, ako vi niste spremni, znači ja sve na kraju, ako mogu tako da kažem, pripisujem vama i vašem nivou svesti. Znači, ako uvek koristim taj loto tiket, danas ne smijem da pomislim na njega jer sam doživala da sam izbrojala pa sam se nešto utripovala. Znači, džabe ako vi niste, vi možete da dobijete dobitnu kombinaciju, možete dobiti dobru poziciju, dobar posao, dobro sve. Ako vi niste spremni tog trenutka, ako niste otvoreni, ako niste na frekvenciji da primite to i da živite taj život, znači svi žele neki bolji život, neki benefit ovdje ili tamo, ako vas se to vama da bez problema, a vi niste spremni za sve to, onda se to nikad, onda jednostavno kao da mi nije dato. Jer i ako se, kako bi rekla, bukvalno se na ruke da, jednostavno vi ako niste spremni, to će se automatski u svakom sljedećem koraku pokazati kao i da niste dobili, naći će se način da se to poništi, da se to izgubi, da se uradi void sa time i da to vama ništa ne znači. Znači, da biste primili tako nešto, vi morate da ste otvoreni i da ste naštavili na tu frekvenciju. Tako isto i sa Jupiterom. Nije u natalnoj karti Jupiter crno na belo. Evo, mogu da krenem samo od sebe. Mislim, ono ko zna moju kartu i poziciju mog Jupitera i ono, ako ja kao strelac nisam uspela još očigledno negde da dotaknem, ja ga zovem debiliteti zato što je u Jarcu, pa mu tako tepam da je malo debilni Jupiter, zato što tu baš nije u svom usponu, ali gledam i po sebi između ostalog i vi vidite tranzit i vi vidite šansu, znači kao i ko što kažu vidi, ne morate tu da ste, ne znam, doktor nekih nauka ili doktor astrologije, ako tu i postoji PhD in astrology. Jednostavno vi vidite tu šansu i vi kažete sebi, vidi, imaću šansu, ne znam, za posao, da upišem nešto, u neku školu, nešto, ali čak i kada ste svesni te šanse, što većina astrologa jeste, i za sebe u tom trenutku, da li je ona dobra ili loša, jednostavno to ne znači da će se to vama desiti. Opet, ni dobro ni loše, ako ćemo iz tog dualnog sveta.
Tako da Jupiter tu stoji i vodi se kao dobro, da tu gde god se nalazi će doneti, bez obzira da li vi radili ili ne radili za to, imate poziciju da će vam on uvek stajati tu, opet kažem, zavisi od ostalih stvari, zavisi da li se nalaze tu još neke planete, u kom je znaku i tako dalje, da li će se to zaista desiti. Znači, ali uvek imate tu neku onu slamčicu sreće, kako bi rekla, koja povuče stvar u poslednjem trenutku. Sad to opet i može da bude u minimalnom konceptu, znači ono da prolazite ono što kažu, ne znam kako se to kaže, ono sa prelaznom dvojkom, a možete da idete do, ne znam, neke potpune desetke, znači, ali kažem, uglavnom, pošto se vodi kao površinski i najveća planeta, između ostalog, znači kao totalni dobrotvor i dobročinitelj, opet tu se nalazi i Milky Way i tako dalje. Dok Saturn je druga priča, sad ako bi mogli uopšte i da pomislimo na tu celu priču, otprilike koji od ta dva, koji princip od ta dva, znači između Saturna i Jupitera, koji bi, ako može tako da se kaže, bio bolji, najverovatnije Saturn. Samo zato što je on prejak, zato što je on pretežak i zato što je on priča da vi nešto morate da uradite, da zaradite. I Saturn kad vam daje nagradu, to su prave nagrade. Znači, to nije ono kao da ste vi nešto malo nagrađeni za nešto, što nije, ne znam, nešto simbolično da vi nećete ni da primetite. To nije nešto što ni drugi neće da primete. Kada Saturn nagrađuje, i retko se to, uglavnom kažem, nažalost, pošto celo čovečanstvo u karmičkom konceptu trenutno se ne nalazi najbolje, znači nalazimo se u nekom blatnom Kali Juga dobu, šta god. Ako se okrenete oko sebe samo, gde god da živite, vidjet ćete da nismo baš u najbolje poziciji što se tog vremena tiče u kome živimo, u kojem smo izabrali da se rodimo i da živimo trenutno svi na planeti. I vi ne možete da kažete, uglavnom se to ne dešava, uglavnom ljudi ne rade svoje domaće zadatke. Saturn postavi tako da je on nama najbolje, meni je rečeno, kako bi rekla, najbolje mi tako da objasnim, da je on jedan strog učitelj i koji je vama dodelio, znači on vas je spustio u tu materiju i on traži u materializaciji, traži pečate, potvrdu, dokaze u istoj toj materiji, znači nije bitna samo teorija, nije bitno samo duhovni deo, nego duh i materija mora da se spoje, da vi završite svoju lekciju. Znači vi ste dobili teoriju i dobili ste nekako napismeno u tom Akashic rekordu, dobili ste negde očitano, spočitano, što bi rekli, šta vi trebate da uradite za ovaj život i šta treba, koji je vaš domaći zadatak, tako ga ja zovem, domaći zadatak, i ko još voli da sedi da radi domaći zadatak kad se sada ostala deca igraju, ko još voli da uzme odgovornost i da se bavi nekim stvarima, kad ode na planeti Zemlji možemo da uživamo i mislimo da smo večni, ko još želi se da sedi kući i da se bavi nekom matematikom života, da bi razmišljao da ga Saturn na kraju nagradi ili ne. I Saturn kada nagrađuje, on vas nagradi mnogo i nagradi vas zaista. Jedini problem tu što jeste, on vas toliko namuči do tog nagrađivanja da najverovatnije u tom slučaju vama ta nagrada je onako kao, da ne kažem kisela, ali jednostavno toliko traži, znači uglavnom traži većinski, pogotovo na planeti Zemlji gde se nalazimo u ovom density-u koji smo izabrali, traži jako puno, znači ono kad ti uđe trepavica ili nešto u oko, traži jako puno, tako da ljudi tu treba dosta da se muče, da potvrđuju, da rade na tome, pa onda ide obnavljanje tog gradiva, pa ide utvrđivanje tog gradiva, pa onda ide praksa, pa ide teorija, dobi peticu na teoriji. Onda Saturn kaže, pa super sada, ali to ne znači da si ni blizu negde prošao. Onda je jako bitna stvar i faktor čime on inače vlada, što mu je dato vreme, to se ne dešava mnogo rano, nego mnogo, mnogo kasnije, kad sve sazri, pa kad duša sazri, pa vi sazrite, pa emocije sazru i tako dalje. Znači, lično sazri. I to se onda dešava kasnije i onda vi kažete, pa šta će mi sad ovo bogatstvo kad ja imam 80 godina, ne mogu ni da vidim ni da čujem, imam brdo miliona para, meni je to bezvredno, ali Saturnu je bitno zato što je on to jednostavno odradio.
I tako neke stvari jednostavno. Znači, Saturn u svojoj simbolici itekako zna da nagradi. Ako bi mogla uopšte da postavim tu paralelu, ko bolje, jače i više u težini nagrade, iako bi svi krenuli za Jupitera, za laganini priču, i pre bi najverovatnije narod, pretpostavljam većinski, pre birao Jupitera, što se inače više vrti kao benefik u ovoj priči. Može i Pluton ovde da uđe u simboliku, očigledno negde, nego da bira Saturn. Znači, to je taj rad. Zato što za Saturna vi morate da se trudite, morate da radite, morate da obnavljate, morate, kažem, teoriju, pa morate ponovo teoriju ako nije dobro i na kraju morate praksu. I to ne samo praksu da ste vi prošli sa desetkom, što kao zajedno sa teorijom, nego jednostavno Saturn kaže, hajmo sad da ja zaista vidim da ti to nisi na bubu za peticu, nego da ti to zaista znaš, da ti zaista jesi dobio srž i esenciju toga što si, znači, šta si ti iz te lekcije tvoje koje sam ti ja zadao zaista naučio. Znači, da on osjeti da ste vi ušli u suštinu materije vašeg domaćeg zadatka. Znači, to bi najvjerojatnije bila neka tema, ja se sećam, ja sam imala razrednog iz srpsko-hrvatskog, književno, šta god je bilo tada. I to je bila neka tema, zamisli da sam cigla u zidu, kakav bi moj život bio tako. Zamisli, jesenje, ja sam cigla u zidu, ne znam, i sad vi dobijete da pišete na tu temu. Znači, šta može da se piše na tu temu realno? Znam da je bilo tako neka tema, cigla u zidu, naravno simbolika Saturna, ali hoću da kažem da kada dobijete takvu glupu temu na izgled, odnosno vaš karmički zadatak, vašu karmičku promisao, vašu težinu za ovaj život, ono što morate da naučite, što Saturn traži i zahteva od vas, nije dovoljno samo napisati 2-3 reči, ne znam, jesenje, ja sam ovo, bla, nego on želi da vidi suštinu, da ste vi ušli u suštinu tematike, znači najbolje mi je tu da uporedim sa tim srpsko-hrvatskim i sa tom, ne znam, književnošću, gde on kad čita taj vaš domaći zadatak, gde on vidi da ste vi ušli u suštinu cele priče, onda dobijete prelaznu i onda ide nagrada. Zašto nije toliko često da ja, eto, imam klijente pa iz mog očigledno života gde imam loše postavljenog Saturna. Ja sam u trenutku sa loše postavljenim Saturnom, vi ne očekujete nagradu, vi naučite tu skromnost, pošto meni Saturn radi opoziciju na oba svetla, i na sunce i na mesec. Ja sam kroz život naučila, dobro, ne tu samo neku skrušenost i skromnost, nego sam naučila da ne očekujem tu nagradu tek tako i tako lako, nego sa Saturnom u poziciji sunce mesec sam naučila da jednostavno samim tim što nisam kažnjena od tog Saturna, ja sam dobro. Znači, tako sam ja u jednom trenutku, pošto je ono i tekako, ja to volim da nazovem, lupao te neke šamare, nije mi još oborio skroz na patos, jer mu to nije zadatak, jer Saturn nije, kako bi rekla, destruktivan na taj način i grub, nego je više neko ko ima promisao da vas nauči vašu lekciju i onda vam lupa te ćuške i šamare, kako sam ja to, tako možda se nazove, nazvala, jer to su vam opomene. Znači, svaka bolest je opomena od Saturna, svaka tako neka teža stvar gde ste vi imate restrikciju u trenutku. Gde god u trenutno imate restrikciju, znači uglavnom planeta koja radi obstacle i restrikciju koja stvara probleme, to jeste uglavnom većinski Saturn. Znači, vi onda tu nešto ne radite kako treba. Ja sam to pohvatala negde u svojoj 35. godini, kad sam mogla maltene da umrem. Ja sam rekla, aha, ova planeta hoće ovim što sam u ovom trenutku mogla da umrem da mi kaže da ja nešto radim pogrešno. Bukvalno sam tako i onda sam krenula da kopam šta radim pogrešno, iskorigovala i više nikad nisam imala epizodu plućne embolije, odnosno infarkta pluća. Eto, u blizancima 2 tromba sam imala u svojim plućnim krilima. Tako da kažem, kada sam krenula da živim, ja to zovem energetski život, kada sam krenula da kopčam te neke stvari, kada sam rekla, ako hoćete po Bogu, možete kažete, Bog mi je poslao poruku da radim nešto pogrešno, i krenula sam da korigujem neke stvari, kažem, uz pomoć svih tih tehnika i tako dalje. Ovo je baš bilo ono
onda sam jednostavno počela da povezujem te stvari i da ih koristim za svoju dobrobit, opet obrnuto, nikada ni na čiju štetu. I tu je ceo point kada ljudi kažu radiš ovo, radiš ono, znači jako je bitno da kada radite na svoj dobrobit ne radite na tuđu štetu, jer onda je to apsolutno nemoguće i onda je to i vaša šteta u istom trenutku. Tako da Saturn nagrađuje, da biste dobili nagradu vi morate da radite, vi morate da se trudite i vi morate tu nagradu da zaradite. I mnogo je jača u energetskoj težini, mnogo je jača i bolja i kvalitetnija nagrada od Saturna nego neka lepršavost, go lucky, happy, Jupiter priča, jer svi, kažem, vole Jupitera i njegova priča je mnogo lakša i više. Jeste da je i on visoko obrazovanje, jeste da je i on isto visoka promisa, ali nekako je više to što vam je s tim poljem i sa njim, pozicijom njegovom tu naklonjeno i što može da vam dođe, a opet kažem, zavisi kako je sve to aspektovano. Eto, napravili smo, ne znam ja, eto, kako bi rekla, neku malu poveznicu sa dve planete koje opet nemaju mnogo dodirnih tački. Kažem, gde se ljudima nađe Jupiter, vidim da ljudi polude kao ja, to mi je Jupiter, pa sad očekuju, ne znam, kule i gradove, ne mora da znači. Ili obrnuto, Saturn isto, retko čujete da vas je Saturn nagradio, zato što retko ljudi dolaze do toga, jer tu treba mnogo truda, mnogo rada, on je veoma zahtevan i hoće da uči, znači vi morate da se namučite da učite, dok je Jupiter više neko onako lepo, duhovno više obrazovanje, a ovo Saturnovo je ono mučeno, najosnovnije što morate. Jupiter je uvek ono, kako bi rekla, nadogradnja, više self, higher self, više ja, više obrazovanje, viša filozofija, viša promisao, nešto više iznad, dok je Saturn ono što morate. Znači tu je isto, može da se napravi ta jedna druga priča. Jupiter je, kažem, to nadogradnja na više onoga što već jeste, dok je Saturn ono mučenje što moramo. Faktički sa Jupiterom, ako možemo da kažemo ne moramo, bilo bi jako poželjno, ali recimo ako ne uradite sa Jupiterom, uglavnom se nećete karmički vratiti, nego eto, niste ispucali plus poene i šta god, negdje će se oni raspršiti već u toj simbolici, ali sa Saturnom morate. Znači, kažem, i ono što treba da se ispuni sa Jupiterom iz vaše natalne karte, što on treba da vam da, manje je nekako, možda možemo tako da kažemo, bolno, to ne morate, a ovo sa Saturnom mora, jer Saturn je taj koji će da vas vraća, znači tu čuvenu, vidimo horizontalnu osmicu, u zakon reinkarnacije, kad inkarnirate ovde, pa reinkarnacije kada krenete da se vraćate, ili bilo gde da reinkarnirate, znači to je ono što mora. Ali, kažem, i zato je nagrada ne znam da se čuo, neka kiša pljušti, neko nevreme na Floridi, ne znam koji je danas datum. Da, snimamo nazad, neko je rekao, ne snimamo nazad, imam uvek 2 videa u backupu, zbog dečka koji radi prevod, zbog mene koja evo kasnim, ja se zaista izvinjavam. I snimamo nazad, znači zaista snimamo nazad, imam, danas je koji datum, danas je... Danas je novembar 14. Eto, danas je novembar 14. 10:24 je PM kod mene. Ne vidi se novembar 14. Verujte mi na reč. Eto, hvala puno, stavite like, zapratite kanal, ja mislim da smo sad ušli u kompletnu monetizaciju svega, hvala svima, preporučite kanal, zapratite, stavite like, pomaže radu, pišite u komentarima kao što uvek, ovi koji pišu meni isto na svim mrežama, dole su sve mreže koje su postavljene, kome treba kontakt i tako dalje, pa se vidimo za koji minut u sljedećem videu. Ja se još jednom izvinjavam ako ovaj video u trenutku kada bude emitovan ne bude imao prevod na engleski i ostale jezike, jednostavno sticaj okolnosti je učinio da se to nije desilo. Ja kasnim.